I pozdrav svima ljudi, danas ćemo da radimo kviz pogodi glas balkanskih youtubera. Tako da možemo da krenemo, sad je da nam pišu pravila. Kaže pogodi glas youtubera, 99% nemoguće. Hajde da vidimo da li stvarno 99% nemoguće. Ovdje imamo pravila. Prvi nivo nosi 3 boda i zaboravio da stavi. U prvom nivou, znači, čujemo izmijenjen glas tog nekog youtubera. U drugom nivou, ako je glas dubok, onda je žensko. Ako je piskav, onda je muško. A u trećem nivou, treći nivo nosi 2 boda, prvi nosi 3 boda. Ne, drugi nivo nosi 2 boda, prvi nosi 3 boda i treći nosi 1 bod. A u trećem nivou dobijemo čist glas youtubera. Ako ne pogodimo to, mi smo ludi, tako da, ajmo da krenemo. Vreme da čujemo prvi glas. Ajde, krećemo. Čekajte. Da pojačam. Eto. Ko bi ovo mogu da bude? Koliko subscribera rekao? Zapravo. Ovo je... Ne, ovo je ženski youtuber. Ako je piskav glas, znači da je ženski youtuber. Dobro, ako je piskav glas, promašao sam. Ako je piskav glas, onda je ženski youtuber. Nemam pojma koji je ovo. Nemam pojma stvarno koji je ovo, ako vi znate, ali nemam pojma. Ovo je specijal za 500.000 subscribera i danas je moj Kika, potkud ja znam da je ovo Kika. Joj bože. Ajmo dalje. rođendan ako niste znali, tako da ako bi volili da mi čestite rođendan, a novi ste na mom kanalu, obavezno bacite sub pa da snimamo specijal i za 1.000.000 subscribera. I ovo je specijal za 500.000 subscribera i danas... Da ljudi, ovo je Kika. Ja imam za sada 1 bod. Vi računate svoje bodove, koliko vi imate, ja imam 1 za sada. Moj rođendan ako niste znali, tako da ako bi volili da mi čestite rođendan, a novi ste na mom kanalu, obavezno bacite sub pa da snimamo specijal i za 1.000.000 subscribera. A opet baka prase. Ljudi, ovo je 100% baka prase. 100% je baka prase. Da, ja sam se isto samo juče nego kao ne znam, šajz. Da, ja sam se isto samo juče nego kao ne znam, šajz. A nije baka prase, ovo je čoda, ja opet sam dobio 1 bod. A ne mogu da verujem, kako čoda? Ja sam mislio baka prase. One su slične. Imaju slično ovo. Da, ja sam se isto samo juče nego kao ne znam, šajz. Ovo je Lea, 100%, slušajte. Ovo je 100% Lea, 100% je ovo Lea. Ako nije Lea, ja stvarno ne znam ko je. Ovo je Lea Stanković. Ana. To sam da kažem na drugom nivou. Dobio sam 2 boda. I dobro došli svi u moj novi video na ovom kanalu. Ćao svima
Dobio sam 2 boda. Dobio sam 2 boda. Tako da sad imam 4 boda. Ovo je Arslan. Arslan dobijem lagano 3 poena. 100% Arslan. Ako ne znate ko je Arslan, vi ste pali s Marsa. baš muški, baš ko muški glas. Konačno dobijem 3 poena. Znači imam 1, 2, 3, imam 7 ljudi moj poena. Pišite ako možete dole u komentarima, ne znam da li možete, ali ako možete, pišite dole koliko vi imate poena. Ja sad imam 7, to nije loše. Idemo ko sljedeći. Što sam ja pristala na ovo, sve ni da na aparatima. Opet može Hrvatski youtuber. Pa treba da kaže da li je muški ili ženski glas, a ne da li je hrvatski youtuber ili bosanski ili srpski ili engleski ili nemački ili japanski ili kineski. Pristala na ovo, sve ni da na aparatima. Mislim... A da li je to ona? To je ženski youtuber. Zato što kaže zašto sam ja pristala na ovo. Ja nemam pojma ko je ovo. Gloria nije 100%. Onda čujemo čist glas. Što sam ja pristala na ovo, sve ni da na aparatima. Nemam pojma ko je ovo. Nemam pojma sa pas Marsa. Znači ljudi nemam pojma ko je ovo. Ni sa čisto glasa, bukvalno ne znam. Ok, može idemo. Što sam ja pristala na ovo, sve ni da na aparat. Ja nemam pojma ljudi što je ovo. Mislim ko je ovo. Nemam pojma stvarno ko je ovo. Tako da nisam mogla ni da pogodim. Ok, može idemo. Nika! Ko je to ovo? Znači, kako se danas ugraditi jako, ne znam za vas, ali ja granim i dolazim sa novom pričom, kao što vidite u naslovu. Mislim da je ovo neko žensko. Nisam siguran da li je baš žensko, ali možda jeste. Možda jeste žensko. I šta, probat ćemo na 3 boda. Pa ajde reći da je ovo Jana. Jana Dačović. Devojka od Muđe. Znači, kako se danas ugraditi A nije ovo muški youtuber. Muški youtuber, pa da probamo sa 2. za vas, ali ja grmim i dolazim sa novom pričom, kao što vidite u naslovu klipa. Znači, kako se danas grmite jako, ne znam za vas. Sad, čisti glas. Čisti glas, ko je ovo? Ali ja grmim i dolazim sa novom pričom, kao što vidite u naslovu klipa. O, baš je vidio, a nije Rajke. Nije Rajke, bre. Urke, ja, glupi Urke. Šalim se dobro Urke. Nije dobar, ne znam. A zašto Urke? Zašto me ne daš nekog poznatog youtubera? Lupam Lex Raka ili Janka, ne znam. A ne Urke ta, koji ima ukazno lik 100.000 subscribera skoro. Ili možda ima nekoliko subscribera, ali dobro. Znači, kako se danas grmite jako, ne znam za vas, ali ja grmim i dolazim sa novom pričom, kao što vidite u naslovu klipa. I pozdrav svima ljudi, sa vama je vaš najgledniji youtuber na balkanskoj sceni, Bogdan Ilić. Telo neraspoređeno, ovo su... A, Janko. Ovo je Janko, ljudi. 100% Janko. Ja mislim da ovo je Janko. Ja imam za sad 7 poena. Sad ćemo vidjeti da li je Janko.
Znači ovo što vidite, ovo su noge. I pozdrav svima ljudi, sa vama je vaš najmiljeniji YouTube. Ja ću ljudi, ovo je Janko. Ja imam 9 poena. 9 bodova imam. Odlično, imam 9 bodova. YouTuber na balkanskoj sceni, Bogdan Ilić. Telo neraspoređeno, ovo su noge, znači ovo što vidite, ovo su noge. I pozdrav svima ljudi, sa vama je vaš... Jeste ovo Janko? Pogodio sam Janka. Jesam rekao Janko, mislim da jesam. Mislim vam Bog. Ovo mi se vrti oko glave ljudi. Okej, idemo. Na balkanskoj sceni, Bogdan Ilić. Telo neraspoređeno, ovo su noge, znači ovo što vidite, ovo su noge. Noge, ruke. Ko ovo zna? Ko je ovo? Otkud ja znam ko je ovo? Možda je Braco, ne znam. Možda je Braco Gajić. Možda. A nije, ovo je Baka Prase. Baka Prase, čim je rekao ono moje. Jeste ljudi, ovo je Baka Prase. Dobijem 2 boda, imam 11 bodova, tako da super. To se završilo. Jeste Baka Prase, imate link u opisu ovog videa ako hoćete da vi gledate ovaj video. Ili da pošaljete nekom drugaru u vašem. Treba napišite koliko ste bodova imali. Ja sam imao sam 11. Napisat ćemo ja imam 11 bodova. Eto ga. Imam 11 bodova. Tako da ljudi, ako vam se svidio ovaj video, bacite like, komentar i subscribe. I da, imat ćete video. Bacite like, komentar i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao! Spasite svet, heroji!